U sklopu obeležavanja Dana Vojske Srbije, danas u Novom Sadu imamo otvoreni dan prilikom koga ćemo pokazati operativne sposobnosti naše rečne flotile. Drago mi je da vidim da ima veliki broj mladih i dece koji ukazuju određeno poštovanje i ljubav prema vojci, i cilj i jeste otvorenog dana upravo da privučemo što je veći broj mogućih mladih ljudi i civila, da se upoznaju sa tehnikom kojom raspolaže vojska, a u isto vreme i da skinemo određene dogme koje su postojale u nekom prošlom vremenu o tome da je vojska netransparentna i zatvorena institucija. Drago mi je da je danas s nama gradonačelnik Novog Sada. Podsećam da Vojska Srbije bazira u Novom Sadu dugo vremena, da imamo izuzetno kvalitetne odnose sa lokalnom samoupravom i želja nam je da uradimo jedan izuzetno veliki projekat, a to je izmeštanje rečne flotile na Majorsku Adu, na poziciju gde bi trebala se napravi jedna velika vojna baza po ugledu na vojnu bazu Jugo, koja je bila savremena, modernog tipa i za ovaj deo Srbije najvažnija tačka bezbednosti po pitanju odbrane. Mi smo u gotovo svakodnevnom kontaktu sa KFOR-om. Imao sam i lični razgovor pre nekoliko nedelja sa komandantom Južnog krila NATO-a i insistiramo da KFOR u okviru svog mandata omogući bezbednost svim građanima koji žive na Kosovu i Metohiji i verujem da su te aktivnosti koje se najavljuju, za koje ja nisam još dobio zvaničan podatak, upravo idu u pravcu da se onemogući bilo kakva eskalacija sukoba ili bilo kakav incident kakvim vidim da postoje oni koji bi želeli da se desi. Nama je KFOR partner u obezbeđivanju mira. Naravno, razumem i one koji nemaju simpatije prema KFOR-u, ali podsjećam da bez KFOR-a taj deo Srbije bi bio izuzetno destabilizan i verovatno bi imali veoma velike probleme, odnosno velike brige oko održavanja reda i mira. Otvoreni dan Vojske Srbije prilika da svi građani mogu da se upoznaju sa radom naše vojske, da vide kakva se oprema koristi i kakav je vojnički život. Svake godine je puno naših sugrađana, puno dece što je ovom prilikom, tako da možemo da vidimo kako izgledaju dnevne aktivnosti u vojsci i da, evo, sačekamo i ministra odbrane da zajedno s njim prošetamo i vidimo i o nekim temama koje su nam zajedničke u nekom neformalnom razgovoru. Dakle, saradnja između grada i vojske je izvanredna i mi imamo nekoliko projekata o kojima zajedno razgovaramo, koje dogovaramo. Ja se nadam da dolazi uskoro vreme kada će ti projekti biti realizovani, budući da se i ovo mesto gde se sada nalazimo, dakle, ova kasarna u delu grada koji je veoma interesantan, je nešto što je predmet našeg interesovanja, tako da smo manje više izdefinisali svoje odnose i sad i na nekim stvarima od kojima nas zavisi definicija tih odnosa, to su imovinski odnosi na budućoj vojnoj bazi koja treba bude izgrađena, dakle od toga zavisi dinamika naših neke saradnje, nekih projekata koje smo dogovorili i zamislili u prethodnom periodu.